Valentina, hoćeš da idemo u Pertini da kupimo igračku? Naravno, Tina, pa nisi mi rekla da ćemo ići u Pertini. Idemo! Idemo u Pertini. I zdravo drugari, mi se nalazimo napolju ispred Pertinija. Pošto nam je jako hladno, Valentina, ajmo brzo da uđemo u Pertini i da izaberemo igračku. A kasnije idemo na kaficu sa našim gostom iznenađenja. Odlučila sam, kupit ću trotinet. Drugari, uz ovaj trotinet dobila sam ove dve Playmobil figurice. Tina, ne mogu da dočekam da ih otvorim. Otvorim trotinet, jedva čekam. Ne može, zato što želim da ga otvoriš pred jednim našim drugarom. Valentina, sećaš se ono veče kad je mađioničar Luka bio sa nama? Da, naravno. E, on je tad ostavio meni malo magije. Tako da ja ću njega ovdje sa nama da stvorim sa magijom. Ja ću da kažem hop i on treba da se ovdje stvori. Ajde da probamo. Ajde. Hop! Ništa se nije dogodilo. Jao, da, sad sam se setila, drugari. Zaboravila sam da kažem abrakadabra. Hajde da probamo. Abrakadabra. I evo ga Luka! Luka, dobar dan, dobrodošao. Ćao Tina, ćao Valentina, ćao svim drugarima. Šta ima novo kod vas ljudi? Imamo novu igračku iz Pertinija. Jel? A što ste to dobili? To je... Morat ćeš da pogađaš. Ajde, pogodi. A znam sigurno šta je. To je ovaj... Šta misliš? Šta se nalazi u ovoj veliki kesi? Pa sigurno je džinovska barbika, ali tako ne? Ne! Je, barbika. Onda je džinovski medved. Nije ni medved, ali bio si blizu. Htela je medveda. Džinovski skateboard? Ne! Nije, zato je mala da vozi. Jesam blizu? Blizu si skateboarda, vrlo blizu. Mnogo. A da nije možda trotinet? Bravo Luka! U ovom poklonu se nalazi trotinet iz Pertinija. Valentina, hajde da ga otvorimo. Hajde. On je u rozoj boji, kao što vidim. Ajde, evo. I ovdje se valjda spaja. To ću ti ja namestiti. Ajde.
trotinet.